slika pokazuje da nisu baš energično sa puno entuzijazma i povišenim adrenalinom zaposleni u Pajić Company grupi došli na protest ispred opštine. Na pitanje zašto protestuju, okrenuli su leđa kameri i mikrofonu, što učesnici protesta inače nikada ne rade. Zašto su došli ispred opštine umjesto zaposlenih, objasnio je njihov direktor. A kolektiv zaposlenih ovog pravnog lica bio je prinuđen na ovaj korak da se danas ovde okupi i uputi oštar javni protest i oštru javnu kritiku zbog sistematskih negativnih postupaka lokalne, nazovi demokratske vlasti prema ovom pravnom licu i prema njenim zaposlenima. Ono što se dešava pravnom licu Pajić Company Group u poslednjih više od 5 meseci je sistematski, politički inspirisan progon putem slanjem konstantnih inspekcijskih službi, svakodnevnih iz dana u dan, koje nam onemogućavaju redovan rad i redovno poslovanje. Želim da svima prenesem jasnu poruku, vrlo nedvosmislenu, odmah na samom početku, da se razumemo. Mi nismo protiv inspekcijskih kontrola. Mi smo, svi u firmi Pajić Company Group su apsolutno za to da inspekcijske kontrole rade svoj posao, da se vrši inspekcijski nadzor, da se u potpunosti kontroliše zakonitost poslovanja pravnih lica i privrednih društava i primjena svih pozitivnih propisa u Republici Srbiji u privredi. Želimo da se te inspekcijske kontrole još intenziviraju, da budu sveobuhvatnije i temeljnije. Međutim, ne sme da bude povlašćenih firmi, zaštićenih takozvanih belih medveda, kod kojih inspekcijske kontrole ili uopšte ne dolaze, ili ukoliko dođu neku redovnu kontrolu, to je formalno i površno, samo zbog toga što je rukovodstvo te firme ili vlasnici tih firmi su u milosti lokalnih političkih moćnika. Naravno, brzo je bilo jasno o čemu se tu radi, ne o problemima zaposlenih, nego o pokušaju promene izborne volje građana. Ono što se dešava jeste da posrnuli demokratski lokalni režim, odlazeći nazovi demokratski režim, posrnuli demokrata svakodnevno iz dana u dan pokušava da onemogući poslovanje pravnog lica Pajić Company Group DO, samo iz jednog razloga, zato što su politički netrpeljivi prema vlasniku ovog privrednog društva, koji ima dovoljno hrabrosti i smelosti da stane na čelu jedne grupe građana koja želela bolji Paraćin. Zoran Ružić, predstavnik radnika. Ne, nije sindikat. Jednostavno predstavnik radnika koji su mi izabrali da u ime njih govorim ovde ispred vas. Također je izrazio veliko nezadovoljstvo. Zbog mesečne torture koja traje još od trenutka kada smo rešili da izrazimo suprotno mišljenje lokalnoj vlasti, da se kandidujemo na lokalnim izborima, mi kao predstavnici te firme u sklopu politike koju ne treba mešati sa poslom, što naša lokalna vlast upravo čini. Pred zaposlene u Paksu izašao je predsednik opštine Paraćin Saša Paunović. Znači, radite, onda vam ja kažem nekoliko reći. Nije bilo u svetu protesta radnika da dođu da brane gazdu što ga kontroliše država, da li plaća porez za radnika. Toga bilo nije. Bilo je da radnici štrajkuju ispred gazdine kuće, što im ne plaća platu, što ih drži prekovremeno bez para, što ih drži 3 meseca na određeno pa ih otpusti pa primi druge, što im pretpostavlja da im da otkaz ako recimo ne ispune neku njegovu želju i volju koja nema veze s poslom. Takvih protesta je bilo. Kad bi radnici mogli da organizuju takav protest, prva stvar koju moraju da imaju je sindikat u firmi. I evo, ja vam dajem obećanje, znam da vi sad ne možete ništa da kažete da situacija je takva kako jeste. Znači, opština Paraćin i ja kao predsednik opštine pomoći ćemo vam da formirate sindikat u Pajić grupi. Da niko ne može da dobije otkaz što je popreko pogledao gazdu. Da niko ne može da dobije otkaz zbog toga što nije došao na vreme na posao, pa gazda bio loše volje tog jutra. Znači, to je ono što ćemo mi da vam pomognemo. Paunović je pokušao da razgovara sa radnicima, ali su oni uglavnom ćutali sa željom da što duže, kako tako, prehrane porodicu. Hoćete mi kažete vi nešto? Ove neću da slušam, oni pričaju neke političke priče. Baš smo prešli da te vidimo. Imate pravo nešto da kažete? Ili imate hrabrost nešto da kažete? Ja samo mogu da ti kažem. Treba da se odvoji politik od firme. Znači, treba. To si samo to. Tako je. Znači, ako to zbog toga inspekcija juri i to tako, nije u redu. U zakonu treba da se odvoji politik od firme. KKD je plata, mi od toga živimo, ja izdržavam i ženu. Slažem se tom. Znači, da ni u redu da ta firma se zatvori. Paunović je istakao da nijedna od inspekcija koje kontrolišu nije opštinska. Pa znači ovde piše jasno, Republika Srbije, Ministarstvo financija, kakva tveza ima stvari? To piše na svakom dokumentu. Opština nema nijednu inspekciju koja može da kontroliši ni od firma. Znači opet priča o ingerenciji. Ulazi u neki komunalni inspektor. Protest je završen, a da nije bilo jasno šta se zapravo htelo, sem da se i paraćinska politička scena prekomponuje. Na pitanje da li je jasno o čemu se radilo na protestu, odgovor jedne radnice je glasio.
Ne znam šta se dešava. Evo ja 5 godina radim u PAKS industriji i 20.000 je plata, zavisi koliko ima platu. Ne žalim se na nikakve uslove i taj Slobodan meni uvek izašao susret ili bez obzira pa jaca ko. Zbog inspekcije. Zato što nam stalno izlazi inspekcija. A načelnica opštinske uprave Danijela Radonjić najavila je sankcije protiv organizatora protesta. Opštinske inspekcije ne vrše nikakve kontrole, niti su ih vršile u prethodnom periodu u Pajićevoj kompaniji, pa je očigledno da se ovde radi o pokušaju zastrašivanja opštinskih službenika, inspekcije i rukovodilaca da ne bi vršili kontrolu rada ove firme. To je školski primer nedozvoljenog uticaja na funkcionera u vršenju javne funkcije od strane vlasnika ovog preduzeća, što je zabranjeno zakonom o Agenciji za borbu protiv korupcije, koji čak propisuje obavezu funkcionera da o ovakvim pojavama podnese prijavu Agenciji za borbu protiv korupcije. Kako neću dozvoliti da opštinski službenici budu zastrašeni ponašanjem lokalnih moćnika i na taj način sprečeni da obavljaju svoje službene dužnosti, podneću Agenciji za borbu protiv korupcije prijavu o nedozvoljenom uticaju na rad funkcionera. Pored toga, postoji osnovana sumnja da je na ovaj način učinjeno više krivičnih dela, pa će biti podnete i krivične prijave nadležnim organima. Posle protesta, poziv predsednika opštine zaposlenima u Pajić Company Group da dođu i razgovaraju o problemima i dobiju pomoć u osnivanju sindikata, ostao je otvoren.